I pozdrav ljudi, da, on je neki klip o Minecraftu, vidite tako nešto, ali ovaj kanal je za kompjuter najviše vezano, tako nešto. Da, ovo nije neki tamo klip o Minecraftu, što će biti naravno, nego već kako da sa kompjutera upravljate telefonom, shvatite, sa kompjutera vi da šaljete SMS-ove, to kao da ste na telefonu, znači, a vi su stvari na kompjuter, dobro, ukucate A, I, R, D, R, O, I, D, Enter, evo, znači dobro, kliknete instaliraj, znači dobro, tako će vam izaći nešto, onda će vam da i tu treba da postavite vaš email od emaila kojim ste prijavljeni na Google Playu, na nekom marketu, tom Google Market, šta god, da jeste Google prodavnica, ne, Play prodavnica, pardon, i da tu kliknete instaliraj i na telefon će vam izaći nešto tamo, neki brojevi i dobro. Znači, te brojeve koje ste dobili samo ukucate ovdje. Znači dobro, tu ukucate te brojeve H, T, C, P, tako nešto i ukucate to vaše. Evo, dobro, sad ću ja da ukucam moje. Evo ga, poruka mi je stigla. Znači evo, ukucate H, T, P, P. Da, H, T, P, P. I onda ovako vi pišete vaš. Ja pišem moje. 192. Pa tako dalje, tako dalje. Dobro, samo ja da upišem. Neću, evo, da prekinem samo.